Dobar dan, moje poštovanje, sa nama je Borski car, koji uvek ima neke nove i zanimljive informacije, a evo šta ćemo zanimljivije i novije od toga što se desilo u Rusiji, da li je ubijen osnivač i kako ga zovu šef, odnosno Putinov kuvar Jevgenij Prigožin, ili je to samo varka velikih igrača i priprema za nešto drugo, kao i ko stoji iza tog ubistva, ako se zaista ubistvo desilo. Sve indicira na to da su Francuska i neke druge zapadne sile umešane u to, dok sa zapada prosto vrište kako je to Putinovo maslo. Moje poštovanje i hvala puno što si izdvojio vremena da malo popričamo. Kaži nam kako su tvoje saznanja. Pa, znaš kako, za mene je to bilo očekivano još mnogo ranije, jer Putin je očigledno preuzeo recept, nema tu, mislim, ako je bilo tajnih službi upleteno, to je bilo upleteno kad je Prigožin krenuo na Moskvu. To je iz tog dela priče. Posle toga je on mislio da će se izvući, ali jednostavno Putin je previše počeo da primenjuje recepte Staljina i mislim da će mu to na kraju i doći glave, tako da ne mislim bukvalno da će mu doći glave ili ne, ali u svakom slučaju morat će u nekom trenutku da se makne sa vlasti, jer ovo je bukvalno ono Staljinovo, postoji čovjek, postoji problem, nema čovjeka, nema problema. Tako da to meni sve smrdi na to. Da li je to sad lažirano, nije lažirano, mislim da nije, mislim da je to onako odrađeno i to baš onako očigledno da se vidi da izdajnici moraju da budu kažnjeni. Znači, nije ovo ni prvi ni zadnji koji je nastradao u ovoj priči. Znači, još je tu ljudi pogubilo glave, za koje se mnogo ne priča i ne zna i tako dalje. I pre toga je bilo ljudi koji su nestajali, koji su, mislim, imamo mi to i kod nas, tako da ništa to nije ni novo ni čudno. Znači, država je jedan sistem koji ne može da bude zaobiđen i ne može da se prevari. Tako da sve to što se izdogađalo, računajući i priču o onim naučnicima koji su stvorili Sputnik, gde je, eto, mislim, sve bili su super odlični i na kraju kada je od te vakcine u neku ruku stradala Putinova ćerka, onda su se oni našli na meti i dobar deo tih naučnika više nije žive. Računajući i onog glavnog koji je i idejni tvorac i kreator Putnika V. Tako da ništa tu nije čudno, to je njegov modus operandi i to će verovatno da se nastavi, jer sad je on krenuo u obračun i više nema nazad. Što znači da će verovatno još neki ljudi u njegovoj okolini najbliže stradati. A ko su ti ljudi, pa mislim to sad ne mogu da nagađam, ali možda znam dva, tri imena koja su u problemu. Da li će biti ili neće biti, to ću prepustiti vremenu da vidim da li sam u pravu ili nisam u pravu. Dobro, ja da vam pitam, ovo nije prvi put da imamo Prigožinovu pogibiju u avionskoj nesreći. 2019. godine u Africi je navodno stradao avionskoj nesreći i par dana poslije toga se pojavio da je zapravo on. Slažem se da postoji neka sumnja, obzirom da je pre nego što se desio taj udar smenjen Suvorokin, ali tako već onaj general. Surovikin, da. Koji je bio komandant tih vazdušnih i kosmičkih snaga Rusije. Tako da bi to moglo da bude neka indikacija, ali koja je logika da uložiš 20 milijardi ove godine u projekte koje radiš sa Prigožinom i da onda ga smakneš s jedne strane, a s druge strane da ga smakneš u trenutku kad Rusija preuzima vodeću ulogu u Africi, kada jednostavno pomaže narodima Afrike da se oslobodite tog neokolonizma i tih neokolonističkih okova? Ne, da se razumemo jednu stvar, jeste, sve to stoji, međutim, koga nema, bez njega se može. Znači, neće taj Wagner propasti sada ni raspasti se ni to ako nema svog gazdu, direktora, šefa, kako god.
niti ako i nema tog glavnog komandovića, koji bude rečeno jedna vrlo kontroverzna ličnost. Znači, ako Rusija kaže da se u Ukrajini recimo bori protiv tog nacizma njihovog, znači pa sprovode oni tu neku denacifikaciju, koja je logika onda da komandant takve jedne jedinice bude fasciniran Trećim Rajhom? Mislim, meni to ne pije vodu, tako da i to što je taj čovjek stradao zajedno sa njim, a opet mi govori da tu se sada samo, da je tu sad samo počela jedna čistka koja će se završiti, sve će se to iskristalisati, ta vojska koja je operativna i dalje će i dalje dobijati svoje plate, dobit će nove komandire, nove komandante, gdje god bude trebalo se zameni čovjek, zamenit će se i to će nastaviti da funkcioniše. Možda ne pod tim imenom, možda će samo da se promeni ime, ali ti ljudi su već uigrani timovi koji na terenu su pokazali šta znaju i koliko mogu. Tako da ne vidim ja tu sada nikakvog ozbiljnijeg problema na duže staze. Znači, ajde da vratimo malo istoriju nazad, ajde da se setimo šta se kod nas dešavalo kad je neko počeo da bude previše popularan. Znači, ajmo od rata još. Sava Kovačević je bio jako popularan, na primjer, pa je dobio metak u leđa tamo na Tjentištu na Sutjesti, jeli. Posle rata je počeo recimo Ranković kad je krenuo u akciju početkom 60-ih da razoružava Šiptare na Kosovo i Metohiji i opet 66. nestao sa političke scene i uopšte mislim iz javnog života. Tako da to su provereni recepti starih komunista i oni se i dalje drže toga i jednostavno to će tako i nadalje funkcionisati. Nema tu mnogo filozofije. Znači, to je tako, pa je tako. To što je bilo nešto da je Prigožin 2019. kao poginuo, pa nije poginuo, mislim da to ovaj put nije slučaj, ali svašta je u krajnjoj liniji moguće, ali mi moramo da imamo u vidu i tu varijantu da danas postoje ljudi koji su savršeni dvojnici, a da ne kažem da postoji čak i firma u svetu koja proizvodi te savršene dvojnike, tako da o tome se naravno malo zna i malo priča, ali bolje je možda i ne pričati o tome, ali u suštini možda i Prigožin već ima svog dvojnika, ali sa malo prilagođenom memorijom, malo prilagođenim i malo da bude odaniji gazdi. Glavnom gazdi, naravno, zna se ko je glavni gazda. Mislim, Putin već počinje malo daleko da ide, mislim da mu nije dobro to što radi. On je već, da kažem, ako se setimo da je unazad 5-6 godine ili ne znam koliko imao 97% podrške u Rusiji, pa njegova podrška već pada polako, on već ide negde ispod 80%, znači negde i 70%. Pa tako da gubi na popularnosti definitivno. I on valjda sad u paničnom strahu od toga da se ne pojavi ličnost koja može njega da zameni i koji će narod pred svega videti kao neko ko može da ga zameni, a onda je samo potrebno da se nađu dovoljno sposobni, odvažni i hrabri pučisti koji bi sproveli u delo ono što Prigožin nije imao kapaciteta objektivno. Znači, ne može se sa par hiljada vojnika krenuti na Moskvu. To je, mislim, smešna priča. Tako da morala bi tu ozbiljna sila da se pojavi i da ta ozbiljna sila dovrši taj posao. Ja nisam lično nešto emotivno preterano vezan za Putina. Jesam za Rusiju kao, mislim, i većina naroda ovde u Srbiji, ako izuzmemo ovde po Beogradu, šetače. Ali jednostavno Putin je za mene odavno izgubio kredibilitet i jednostavno više mu ne verujem u meri koliko sam mu verovao kada je došao na vlast i kada je možda i samim nekim populističkim potezima koje je tada povlačio pridobio poverenje svih nas, pa i svog naroda, naravno. Tako da, vidjet ćemo šta će vreme reći, ali trenutno sam mišljenja da je ovo početak Putinovog pada. Ali ja moram da postavim pitanje, meni zaista nema logike, da budem iskren. Znači, pre dva meseca, zanimljivo je da se ovo dešava na godišnjicu proglašenja nezavisnosti Ukrajine. Juče je bio da je taj dan, to je jedno.
Drugo, kakva je logika da, znači, kakva je logika da ga ubiju na takav način, prosto, mislim, on je živeo u Moskvi. Znači, mogo je da bude sklonjen mnogo bezbolnije nekim srčanim udarom, ne znam, mogla mu se desiti neka saobraćajna nesreća, ali ovo je baš mnogo spektakularno, kako da kažem, ta priča o tome da su puštene sa zemlje dve rakete, mislim, nekako mi je to... Ne, ne, pa upravo zbog toga, kažem, izvinjam se sada, prekinuo sam te nešto, ali upravo zbog toga jeste što je trebalo da bude očigledno da je taj avion oboren. Oni su mogli sa onim ELF talasima, znači extra low frequencies, ako se setimo onog incidenta od pre možda 20 godina, kada je neka delegacija američkog kongresa ili već senata, ne znam čega, jednim Boeingom 737 dolazilo u Dubrovnik i tu su trebali da prisustvuju nekom skupu, već ne znam ni ja šta. Neko je tamo iz Amerike javio da ti ljudi koji su tamo avionu nisu poželjni da budu na tom skupu i da taj avion jednostavno treba zbrisati. I oni su lepo u prilasku, kad je već bilo ono što se kaže kod pilota final approach, znači onaj prilazak pisti, kad je već bio u fazi sletanja, oni su jednostavno ga obasjali, da tako kažem, tim zrakom vrlo niske frekvencije i taj avion je u tom trenutku mu polude svi instrumenti i on potpuno gubi kontrolu i avion se srušio i svi su poginuli. Znači, mogli su na tako diskretan način, kao što je bilo i sa onim Kačinskim i onim čuvenim, tamo kad su išli ovi Poljaci u onu šumu, kako se zove, Katinsko šumo, tako beše. Isto tako, to je isto ELF odradio, znači, samo u fazi sletanja se samo usmeri na avion i gotovo, komande više ne rade, instrumenti ne rade, pogotovo što je bilo maglovito vreme, znači nije bilo šanse da oni prežive. Tako da i ovdje je moglo tako da se uradi fino, diskretno i da se ništa ne zna, ali ne, trebalo je ovo je bilo onako baš opazna vežba, znači kao aj sad da vežbamo kako ćemo ove druge da sređujemo, pa da ćemo sada pokažemo da mi možemo u stvari čoveka da maknemo kada on misli da je najsigurniji. Tako da, ali koliko je verovatno da će neko da to uradi na tako divljački način, znači da bi čak i da ne znam koliko da je Putin poludeo, mislim, ne verujem da bi sad baš gađao raketama u centru Rusije, to je jedno, a drugo, zašto to na datum proglašenja Ukrajine, to je simbolika, prosto ja ne... Dobro, simbolika, to je svi koji su... Čovjek koji je najveći heroj upravo borbe, te borbe... Svi koji drže do tog nekog okultizma, ja mislim da je i Putin deo te priče, oni vole tako da na određene datume da takve stvari završavaju. Mi dobro znamo to kako je to bilo sa nama unazad 100 godina da idemo. Mnoge stvari su se događali na neke datume koji su nekome značajni za nešto iz bilo kog razloga. Recimo, setimo se samo da je bombardovanje Beograda bilo na Cveti 41. 44. na Vaskrs su Amerikanci bombardovali Beograd. Znači, moj da ne govorimo uz put još šta je bilo sve i kako je bilo u ovom zadnjem bombardovanju Beograda i uopšte kad je bio rat u Hrvatskoj, rat u Bosni i tako dalje. Sve te neke akcije su se dešavale na neke datume koje su ili nama bitni kao verski praznici ili su vezani za nekakve istorijske događaje i tako dalje. Tako da to je jednostavno deo priče da oni jednostavno to praktično daju nam znanje da oni to ritualno odrađuju na nivou nekog rituala. Ali dobro, mislim, bitan je ono rezultat krajnji, a rezultat krajnji je da, opet kažem, postoji čovjek, postoji problem. Nema čovjeka, nema problema. I to je to. Znači, on je rešio problem. On je rešio problem. Da li to prema tebi znači da će sada Wagner da se povuče iz Afrike, no koje je već prisutan? Ne vjerujem da će se povuče iz Afrike. Zašto? Pa to je Putinov projekat. To nije Prigožinov projekat. Putin je taj koji je okupio Afrikance u Rusiji, a ne Prigožin. Šta on ima sa tim? Nema ništa s tim. On je samo potarao svoje ljude tamo. Oni su već ratovali u Africi, znači ništa novo za njih. Ništa novo, znači oni već idu po stranim ratištima i godinama, oni već učestvuju u tim akcijama. Nije to od juče.
Znači, ovi će nastaviti da postoje, kažem, da pod istim imenom ili će sada se pojavljuju pod nekim drugim imenom, kao što Blackwaters i američki više nisu Blackwaters, nego ne znam kako se sad zovu, promenili su ime, znači jednostavno nešto tu nije štimalo i sad kažu nismo mi više Blackwaters, mi smo sada neki drugi. Eto, to ista priča, potpuno ista priča, znači sve se to vrti u krug. U celom svetu je isto sve, znači nisu više, ne znam, kod Engleza sutra neće biti gurke, nego će biti ovaj, ne znam ja koji sike ili već ko. Tako da ovaj to su ovaj vrlo, vrlo podudarne priče kod svih tih velikih sila koji imaju neke te privatne vojske. Nije to ništa slučajno, tako da. Ja moram nešto još, kako je situacija kod nas? Evo gledamo da nas je meso uništilo nevjerojatnu brzinu zbog ove afričke kuge i već sad imamo iz nekih manjih prodavnica, ljudi se žale da ne mogu da nabave iz ovih mesera, već polako počinje nestašica mesa. Da. S jedne strane, sa druge strane imamo nenormalnu vrućinu i jednostavno, ne samo što je nenormalna vrućina, nije bilo kiše već nekoliko dana, ali imamo onaj osjećaj vlage, znači zato te kako da kažem... Da, potpuno mi jasno. Puno mi se ljudi žali kako im je jako teško, jeste težak dan, izađeš, ja razumijem kad padne kiše, pogreje sunce, to je ima logike, vlaga je, ali sad nije padno. Jes. Tako da potpuno je, vreme je potpuno izdeformisano, to mislim da je to prava reč. A ko kaže posle svega ovoga da se vreme ne kontroliše, taj stvarno ili je naivan ili je teško glup. A ja odavno pričam o tome, ja kažem da oni mogu da kontrolišu ne samo vreme, nego mogu da kontrolišu čak pa do te mere da mogu da pomeraju ploče, kontinentalne ploče, da mogu da pomeraju pol zemljin, da mogu da mnogo toga rade, a da mi nismo u zadnjih nekoliko godina severni pol menja svoju poziciju brzinom od 50 km godišnje. Ako uzmemo da je to pre 50 godina bilo nekoliko centimetara godišnje, ovo je sada ogromna cifra. Ovo je sada stvarno jezivo. Znači ide, severni pol se kreće od Kanade ka Sibiru. I to sve u redu, kao niko ne reaguje na to. Niko ne kaže, a čekaj, šta se sad tu događa, kako to sad? Pa se neke priče da oni pokušavaju svim tim svojim uređajima i to da ustave rotaciju zemlje, šta će onda biti? Ali onda zna nekog šta će biti, bit će strašno. Znači, sunce stalno udarati u jednu stranu zemlje, imat ćemo situaciju kao sa mesecom. Znači, jednu stranu gde će biti temperatura od nekoliko stotina stepeni i drugu stranu gde će biti debeli minus. I znači, zemlje više neće biti uslova za život. Ma nikakav život. Niko neće moći da opstane. Ma dobro, zaustavljanjem rotacije došlo bi do zaustavljanja vodenog toka, došlo bi do strujanja vode. Došlo bi do mnogo čega, mislim, za sad se zaustavljao samo golfska struja. Znači, to je cilj, zaustaviti golfsku struju, ali mislim da ni čak i tada, ja jednostavno mislim da čovjek nije dovoljno moćan da napravi ozbiljni poremećaj klime na duže staze. Znači, oni to mogu na kratko da rade, ali na duže staze ne može. Prvo, pazite, pričamo o klimatskim promenama. A to je već pleonazam. Klima je već reč koja je ima u svom korenu, ne znam da li grčka ili latinska, moram da proverim, ali klima je već, znači promena. Znači promena. Promene, promena. A to bi značilo kad bi preveli i tu reč klima. Znači, o čemu pričamo mi? Nema nikakvih klimatskih promena. Sve je to deo iste priče. Sve je to uticaj tih moćnih sistema, pošto ih ima više, to što imaju Amerikanci, imaju i Rusi, naravno, ne budimo naivni. Znači, Rusi imaju iste sisteme s kojima i oni rade iste stvari kao što rade i Amerikanci. Nisu oni bezgrešnije, daleko od toga, znači, vraćaju isto merom. A što se događa u Americi, tamo zavijana Amerika bude celo zimu, pa kaže evo malo globalno otopljenje. Ako je pošlo zimu, 3/4 Amerike je bilo zavijano, bilo paralisano od snega i od vetra i od leda i od ne znam ja čega. Kako to u tom celom globalnom zagrevanju da se takva stvar desi? Znači, jedni i drugi rade,
jedni i drugi rade istu stvar. A naravno, žrtve smo mi. A što se tiče svinjskog mesa, pa naravno, cilj je 2020. godine planirana kao godina gladi. Znači, neće oni to odjednom sve. Znači, sad su pobili, ne znam, 30, 40 hiljada svinja. Oni kažu 30, ali ja mislim da je tu otišlo i više. Ali ovaj, polako, malo će sada, malo će iduće godine. Krave su već sa 400 i nešto hiljada, spale na 100 i nešto hiljada, znači to je već neka skoro pa četvrtina od cifre koju smo imali nekada, tako da sad pijemo neko mleko koje se dobije od nekog mleka iz praha koji se uvozi iz Poljske, pa se to razmućuje, pa mi onda kao kupujemo sad neka mleka koje na sebi nemaju ni elementarne podatke, tipa koji je procenat mlečne masti u tom mleku koje kupujemo. Znači mleko koje više uopšte ne liči. Ja se izvinjam, ja bih volio da recimo u komentarima se komentarišu naši slušalci, ja primećujem boja mleka promenjena. Znači, kad... E, to je, upravo sam to sad teo kaže. Znači, praha. Ona je, ima jednu, to mleko ima jednu blagu crvenkastu boju. Evo sad sam ovo... Recimo, da. Da, sad sam zaustio to da kažem, evo, bukvalno. Bukvalno, ovaj, da, čita što je misli, ovaj, tako da kažem, ovaj, vrlo, vrlo je čudno sve to i ovaj, šta je sad sve u tom mleku, sam Bog zna, kao i ovo što doskoro nismo znali šta znači žabica na čokoladi ili ne znam, na banani ili tako dalje, sad znamo da to taj Rainforest Alliance, da u stvari je ovaj, Bill Gatesova kompanija još jedna u nizu, koja opet provodi neke svoje agende, koja opet truje ljude sa nekakvim otrovom koji remeti hormonalni balans u organizmu, pa zato ćemo imati još više gejeva i lezbijki i sličnih ono LGBTQ plus ne znam kako se već sve zovu, tako da ovaj, sve to ima svoj neki cilj. I oni na hiljadu polja rade ono što mi trenutno možemo da sagledamo, to je samo jedan mali deo. Ali kad bi uzeli lepo, kad bi svako od nas uzeo jedan tefter pa kaže ja sad ću ovdje da pišem sve što saznam ovaj, o tome, naravno uvek kažem ljudima proveravajte sve što čujete, nemojte ništa da ovaj, na prvu loptu prihvatate, ali ima dosta i lažnih informacija, znači pogotovo u zadnje vreme sam vidio neke stvari se provlače koje uopšte ne stoje, ali mislim ljudi su zaplašeni i onda veruju svašta, naravno da veruju svašta, tako da evo sad ponovo reanimacija COVID-a kreće, znači sad ajmo da probamo još malo da počnemo, ali mislim očigledno, ne znam, nadam se u stvari da im je propao taj projekat koji su planirali tu ovaj, mnogo, mnogo veću i mnogo strašniju ovaj, epidemiju da naprave, pa očekujem da do toga možda i neće doći, ali da li su uspjeli da povuku te agence pre nego što su Rusi rasturili te laboratorije ili ne, to ćemo saznati ovaj, za koju godinu. Tako da, dobro, ovaj, ajde da probamo da napravimo jednu klanionicu. Ja sam na jednom dosta dobrom sajtu američkom našao podatak da je već potpisano da od oktobra kreće definitivno zaključavanje. Da su to Amerikanci već spremili. Ponovo. Dobro, da, ali šta, po kom pitanju zaključavanje? Da li će to biti zaključavanje sa nekom novom verzijom COVID-a ili će to biti kao što je rekla čerka gospodina Švaba ili će to biti kao kaže gospodina Švaba koja je rekla takve će klimatske promjene biti da ćemo vas zaključati sve. Znači da li je to to ili je to ovo? Mi možemo samo da nagađamo šta će od toga biti, a sve u svemu ovaj, ja sebi već sada lepo pripremam ovaj rezervni položaj gdje mi neće ošto biti bitno da će ovaj biti zaključavanja ili neće biti zaključavanja, ja ću biti slobodan u tom svom malom svetu, tako da ovaj uopšte me ne zanima šta će se događati u Beogradu, verujte mi. Dobro, lepo, da, ovaj... znači neka dva mjeseca, dva, tri mjeseca, hajde da vidimo da li smo Da, ali opet ne mislim da će to da se toliko radikalizuje u naredna dva mjeseca, mislim da će to sad ići postupno. Jer moraju ljudi ponovo da se prilagode na ideju da će doći u situaciju da moraju to da trpe. Znači moraju još da budu naplašeni, nisu dovoljno zaplašeni. Znači mora nekoliko strašnih stvari da se koji će ih još više uplašiti.
Znači, bile su one oluje, bili su oni gradovi nenormalne veličine, bilo lomljenja drveća, bile su munje, gromovi, to je cepalo, obaralo stoletna stabla i tako dalje. Znači, nije dovoljno. Treba nekoliko udaraca da pretrpi čovečanstvo ili deo čovečanstva, da bi pristali na to što oni nude. Jer su oni sebe diskreditovali sa celom tom pričom o COVID-u i jednostavno me sada čudi da pokreću tu priču, jer to je priča koja je potpuno izakana, potpuno istrošena, izlizana, nema tu više ništa što bi moglo ljudima da uliva nikakav strah kao što je to bilo na početku cele te priče. Tako da kažem, ili će se desiti nešto novo i revolucionarno, ili se neće desiti ništa. Ja čisto sumnjam da će oktobar biti mjesec kada će to da se događa. Znači, ako se to bude događalo, možda će biti neki oktobar, ali iduće godine. Mislim, ili neko proleće iduće godine, da bi ljude tokom leta zatvorili u kuće, jer će kažem, reći će sad, prošle godine ste imali prosječnu temperaturu, ne znam, 35 stepeni u julu i augustu, sad ćete imati 42 stepena u julu i augustu. Znači, morate ostati kod kuće, nema duge. To je ono što po meni kako će se odvijati stvari. Međutim, ako zaista ta Rusija radi nešto na korist ovom čovečanstvu, a i to je postalo sad već upitno, kad vidimo kakve se igre igraju tamo i o nekim stvarima koje ja odranije znam o toj ruskoj eliti, kako žive, kako su se izolovali od naroda, kako su se razdvojili, kako je veliki jaz između elite i običnog Rusa, onda ja se bojim da i oni nisu možda u toj priči na neki način. Oni imaju dobar ucenjivački potencijal. Nemaju dovoljno oružja u svojim rukama, ne mislim bukvalno oružja, nego svih tih raznih sistema koji postoje na zapadu, postoje kod njih na istoku. Rusi su mnogo jači u elektronskom ratovanju od Amerikanaca. Bez obzira što Rusi objektivno pred početak svega ovoga, znači možda par godina unazad, zašto nije Putin od 2014. do 2022. ništa preduzimao u Ukrajini? Što je realno, pre 5 godina znam podatak da je Rusija, evo, danas čitam, Rusija ima 900 aviona koji su operativni. Ali polako ističu resursi zbog velikog broja letova, zbog ogromnog broja sati, naleta i tako dalje. Znači, polako ti avioni počinju da otpadaju. Rusija je pre 5 godina od tih 900 aviona imala samo 450 aviona koji su bili operativni. Znači, pola ih je bilo vezano za zemlju. Onda je Putin rekao MiG-31 da se reanimira i da se napravi da može da leti u svim uslovima i da može da sleće i poleće sa aerodroma koji su u polarnom krugu, to jest koji su čak i u blizini Severnog pola. Znači, krenuo je MiG-31, pa su se onda razvijali 34-35, a Suhoj. Pa onda jedan, drugi, treći, 24-ke, 25-ice Suhoje su isto reanimirane i da mogu da se koriste kao jurišni avioni, što je njihova osnovna namena i odlično se pokazali sada u Ukrajini, ali on jednostavno nije ništa preduzimao za tih 8 godina koliko je objektivno trajao rat tamo. Znači, ti ljudi su ratovali dole. Oni su vjerojatno imali nekakvu pomoć u oružju i materijalnu neku pomoć od Rusije, ali nijedan ruski vojnik nije prošao granicu Ukrajine. Znači, oni su jako loše stajali u suštini kad je počelo to sve. Ali, umeđu vremenu su se digli malo na noge, ali sad opet, to je ta varijanta iscrpljivanja na koju ide ovaj zapad, znači varijantom iscrpljivanja oni opet dolaze u situaciju da će morati polako da prizemljuju jedan po jedan avion. Ili da ga remontuju, ili da ga bacaju starog gvožđe i da proizvode nove. A ne može se proizvodi sve odjednom. Znači, ne može se proizvodi i 50.000 granata, koliko oni znaju dnevno da ispale, i da se proizvode kinđali, i da se proizvode, ne znam, cirkoni i šta ja znam. Sve su to složeni procesi, a pogotovo što te fabrike koje oni sad grade, grade na vrlo specifičan način pod zemljom, tako da to više uopšte ne liči na klasičnu proizvodnju, nego je to neki potpuno novi sistem. Naravno, ne znam kako to izgleda, ali samo znam da ljudi koji
a i kako to izgleda i funkcioniše, da kaže to nikad ne bi čovjek prepoznao kao jednu proizvodnju, jednu fabriku. To kako to danas izgleda. Znači on radi kao što je i Stalin u pozadini pravio T-34 u ogromnom broju, u više fabrika, tako da Stalin je u suštini pobedio nemačkog tigra samo količinom tenkova koja je bila mnogo veća od onoga što su Nemci imali u tih svojih tigrova. Znači ako napadnu 5 T-34 jednog tigra, oni će da ga razvali. Jer ga napadaju kao osice sa svih strana. Tako da, tako je i dobijena Kurska bitka, tako će vjerovatno biti dobijena i ona bitka, ali opet kažem, to će trajati. To će trajati, to će još dosta dugo trajati. Znaš šta, evo baš i ove godine, ja čak mislim i ovih dana je bilo godišnjice Kurske bitke. Tako je. 43. to je bio, mislim, neki juli, august, tu negdje, trebalo bi ovih dana da je to bilo. Ali ne bi se ja složio, ako se dobro sjećam podataka, nije baš bilo 1:5. Tu je bilo situacije, bilo je, mislim, 3000 tenkova sa ruske strane, 2000 nešto sa nemačke. Nije baš bilo... Da, koliko je bilo tigrova? Jedini tigrovi su mogli da se suprotstave tenku T-34. Ili su superiorniji odnosno na T-34. A ovi drugi, te MK2, MK3 i to, ti njihovi panceri sa početka rata i to, toga su imali Nemci ono, koliko hoće. Ali to nije bilo konkurentno. T-34 je imao veći kalibar topa od svih tih tenkova. Tako da T-34 je dobar bio za taj ostatak, ali Tigru nije mogao ništa, objektivno. Ali danas je Leopard očigledno slaviji od tog T-91 i da ne govorimo, armata je tek ušla toliko u Ukrajinu da se isprobaju te njene tehničko-taktičke sposobnosti, da mogu da znaju gdje treba da poboljšaju, šta treba da poboljšaju itd. T-91 je sasvim dovoljan da se obračunava sa svom ovom tehnikom koju je dobila Ukrajina, a nije Ukrajina dobila krševe kao što su pričali. Znači taj Leopard 2A6, čini mi se da je takva oznaka, je tenk koji je jedno od zadnjih verzija. Tako da to su tenkovi koji su među najboljim. Ne mogu ni oni da imaju sve tenkove najnovije. Znači oni imaju stare tenkove i to se sve ima svoju namenu. Ja kad sam bio u vojsci, slučajno sam služio na aerodromu vojsku, pa smo imali tamo neke patone stare američke, koji se više naravno nisu koristili, su trošili benzin ko vodi, ali su bili tu za pokušaj nekog desanta na aerodrom. Tenk je majka, zato što padobranci ne nose protivoklopno oružje, zato što pri doskoku može se aktivirati. Tako da, to je to. Znači, sve to ima svoju namenu, sve to se iskoristi jednog dana negde za nešto, ali kažem, u ovom trenutku je ovako tehnika na strani Rusa, ovo što obećavaju Ukrajincima te F-16 avione, to je sve na dugom štapu, znači niti mogu da obuče njihove pilote, niti mogu da se dogovore ovi zapadnjaci da li će da im daju, neće da im daju. Tako da to je sve, dolazi već prvih 6 za nedelju dana, pa onda kaže, tek krajem 2024. Mislim, toliko ih vozaju da je to već postalo smešno. Ali nema veze, to je dobro, sve dobro dok se gine u Ukrajini. Da li oni da dobiju F-16, mislim, F-16 je tehnologija iz 70. godina, to je prevaziđeno. Jeste, da, ali ove najnovije verzije koje mogu da nose sve te rakete koje su dugog dometa, one su konkurentne, znači mogu oni, ali Rusi ne moraju uopšte ni da podižu, ali ja ne znam zašto oni sad prave neke procene ko bi pobedio u sukobu, ne znam, Su-34 i F-16 ili Su-35 ili već MiG-31 i to. Nema potrebe, zašto podižu avione Rusi? Oni će sa S-300, dovoljen je S-300 da potuče sve te njihove F-16. S-300, pancir, šta god. Znači, zemlje mogu da ih poobaraju. Nema potrebe da podižu avione, zašto bi rizikovali svoje avione? To je, mislim, potpuno smešna priča. Znači, kao sad, ko će da pobedi u vazdušnom dvoboju? Ajte, molim. Pa to se ne postavlja kao pitanje uopšte. Jesi krenuo da uspostaviš nadmoć na svojim vazdušnim prostorom, pa onda budi spreman da te nešto trefi od ovde. Tako što je stvari. Dobro, ali fakat jeste da je ovaj rat nekako čudan i da je dobro komercijalnih pravila i da
Kada si spominjao to da Putinu opada popularnost, ja lično mislim da je to jedan veoma dobar razlog što se ovo sve rasteglo, što je moglo da se završi onoga trenutka kad su bili blizu Kijeva, kada su ušli da je to je moglo da se završi na početku, zaista u nekom relativno kratkom roku, da su oni želi da ga završi, ali pošto očigledno ne postoji dobra volja, jer je to ipak na kraju krajeva dobar biznis i svi... Pre svega dobar biznis. Tako je. Znači to je to. Pogotovo ovaj rat i biznis koji spašava Ameriku, znači mi se vidimo Amerika bi propala, definitivno bilo mnogo veće buli nego što je sada, ali da nije bilo ruske nafte i ruske pomoći ovih godinu dana, zadnjih i više, Amerika je sada polako se izvukla, zahvaljujući svemu tome, tako da vidi se da je ovo deal, definitivno deal, a nažalost narod strada kao i u svakom ratu i što je najgore Sloveni ili ako hoćemo proto Srbi tamo u velikom broju ginu i država im je raspredata kao što raspredata i Jugoslavija stara, tako da opet na kraju krajeva mi ćemo da se bijemo, a neki se zapada će da pokupi kajmak. Tako, tačno tako je, mislim, sve to dobra dijagnoza, ali hoću da kažem da mi, kad ja počnem ljudima da pričam neke stvari, oni kažu, a šta ja tu mogu da uradim? Vidi, ja kažem, ne možemo mi ništa mnogo da uradimo, možemo da im smetamo. Možemo gde god nađemo priliku i kad god nađemo priliku, možemo da im smetamo. Možemo da pričamo, pišemo, objavljujemo razne priče po YouTube-u i po drugim portalima i tako dalje, da jednostavno odvojimo ljude od tih njihovih agendi, da im otvorimo oči, da shvate da nije sve tako crno i da se vrlo lako može promeniti. Jer i dalje stoji ona priča da 1% upravlja celim svetom, da postoje tih nekih 4-5% koji sleduju te ljude i pomažu im da sprovode u delo te svoje agende, da ima 90% ljudi koji su zatupljeni i zaglupljeni, koji ležu na celu te priču i da postoji tih recimo 5% nekih ljudi koji su osvješćeni i znaju šta rade, znaju šta pričaju i pokušavaju da probude onih 90%. Onih 1% ne želi da onih 90% bude probuđeno, a opet ne mogu ni grubom silom da idu jer smo previše rasejani po svetu, znači da mi jedna grupa koja postoji i egzistira u jednoj zemlji i da pa Severne Koreje, pa na tu Severnu Koreju čak ne smeju da udare, da smo mi tako sabijeni na jedno mesto, oni bi se lako obračunali s nama. Ali mi smo rasejani po celom svetu. Oni ne mogu svakog od nas da reše. Znači, ne mogu, uvijek će da ostane neko da će da tu priču širi dalje. Jednostavno kažem ljudima, samo im smetajte. Gdje god možete, odmećete im klipove u točkove. Zaplićite ih. To je jedini način. A ovo šta će biti, mislim, da li će biti, kako će biti, da li je Prigožin pogino, nije Prigožin, mislim da je to marginalna stvar za nas. Mislim da to nije nešto što bi trebalo nas da interesuje u ovom trenutku, jer prvo mi imamo mnogo većih problema ovde kod kuće, znači u našem dvorištu i ja bih se pre pozabavio time, ali dobro, mislim, o tom potom. Ima dana, pričat ćemo o raznim stvarima i pričat ćemo o tome šta se sad kod nas, svašta nešto događa, da ne počnemo priču pre vremena. Možda bi trebalo malo zažvakati neke stvari, proveriti nešto. Ja sam sad malo u gužvi, kažem, pošto se selim, a uskoro više neću biti Beograđanin, tako da nemam vremena da se bavim tim stvarima, ali ću definitivno imati u nekom budućem vremenu će imati dosta vremena da se bavim svime time. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Srećno preseljenje na rezervni položaj. Ima na čemu je. Nema na čemu. Nadam se da ćemo... Da si Zemunicu već opremio. Da. Nadam se da ćemo videti tamo. Pa dobro. Ja se nadam da je to negde oko Radan planine, tako da dakle hajduci obično polaze ili eventualno sa Homolja, znači rezervni položaji su tu negde,
To je jedino što možemo preporučiti našim slušalcima, vratite rezervne položaje, jer, boga mi, sa ovih sada položaje biće teško odbraniti. Upravo tako. Tako da ja ljudima savjetujem i dalje, savjetujem istu stvar kao i ranije, znači spremajte se za odstupanje iz Beograda. Ovdje neće biti života. Neće još dugo. Mislim, tako da ovo sve je kratkog daha, to se vidi po tome kako funkcioniše ceo grad, kako su ljudi u kakvom su raspoloženju, koliko su agresivni i tako dalje, tako da to ne može dugo da traje.